Na pretposlednjoj sednici Skupštine grada Pirota u ovoj godini usvojen je budžet za narednu 2019. Za je glasalo 46 odbornika. Sednicu je prema rečima predsednika Skupštine Milana Popovića obeležilo nedolično ponašanje odbornika opozicije. Ova Skupština je najgora Skupština od svih u odnosu ponašanja odbornika koji su bili prisutni ovde. Ja ću ih navesti imenom i prezimom, to je Dušan Mitić i njegova grupacija zajedno sa njim, Dimitrije Vidanović. Pa ako građani vide i žele ovako za nekoga da glasaju za njih, pa ja im skidam kapu. Gradonačelnik Vasić istakao je da je budžet realno planiran i takođe se osvrnuo na ponašanje opozicionih odbornika. Ja bih se najpre zahvalio svim odbornicima koji su podržali budžet. Kao što vidite, ogromna većina odbornika je podržala budžet. I zahvalio bih se njima na strpljenju i na kulturnom ponašanju za razliku od troje odbornika opozicije koji su sve vreme dobacivali sa mesta i uzurpirali i vršili nasilje nad političkom većinom. Njihovo pravo je da diskutuju, ne ulazim u to, i da kažu ono što misle za govornicom, ali zaista ne podržavam ponašanje da sa odborničkog mesta, iz klupe, serviraš neke komentare koji ne stoje i to je jednostavno treba da se izbegava u narednom periodu. Jedna od najvećih zamerki opozicije bila je da je budžet 60 miliona manji u odnosu na 2018. Budžet je realno planiran i on zadovoljava sve potrebe budžetskih korisnika i ima snažnu komponentu investicija. Naravno, neko ko želi da kritikuje budžet mora da se uhvati za nešto, pa im sad smeta što je budžet manje nego prošle godine, a pri tome ne želi da čuje što je manje. A manje je, kao što sam rekao, zato što smo ove godine, kad govorimo o 2019. onda možemo da koristimo već i reč prošlu godinu, nemamo dakle 60 miliona dinara povraćaja od Evropske unije za novac i projekte koje smo zajedno sa njima finansirali i zato što je procena da prodaja zemljišta u industrijskom kompleksu će doneti nešto manje para nego što je to u 2018. Odbornici SNS-a i ove godine glasali su za usvajanje budžeta. Mi smo zadovoljni predloženim programima. Istakao bih zadovoljstvo predloga budžeta u domenu zdravstva, gde je planirano 3,5 miliona dinara za nabavku ortopana, aparata za snimanje vilica, namenjenog stomatološkoj službi Doma zdravlja, kao i opredeljenih 10 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice Pirot. Ja želim samo da napomenem da Državna revizorska institucija danas dodeljuje priznanje gradu Pirotu za najbolje projektovani budžet za 2017. godinu i ujedno podsjećam građane da je odbornička grupa Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje za isti budžet glasala, što dokazuje naše jasno opredeljenje da se sredstva kojima raspolažemo kao grad Pirot dobro projektuju i još bolje realizuju. Evo kako budžet komentarišu iz odborničkih grupa Najbolje za Pirot i Pirotska nova snaga. Odbornička grupa Najbolje za Pirot nije glasala za budžet, zato što smo smatrali da je ovaj budžet uglavnom skrojen za predizbornu godinu, da je budžet stavljen uglavnom u funkciju održavanja vladajuće većine na vlasti, a nije najbolji za Pirot i Piroćance. U našim diskusijama ste čuli puno argumenata o neracionalnom trošenju novca i smatramo da ovako nedomaćinsko trošenje budžeta nije najbolje za Pirot. Principijalno, znači nema razvoja, 60 miliona dinara manji budžet, nisu uspjeli da ubede niti nas, niti građane Pirota da će ovaj budžet biti razvojni kako je bio do sada, niti su nas ubedili da su prethodni budžeti grada bili razvojni, jer nismo dobili malte ne nikakvu novu vrednost u budžetu nakon 15 godina. Ono zašto smo se za ovih zalagali, a to smo apostrofirali ovog puta, to je neophodan ekonomski prirodni razvoj. Dakle, sredstva iz budžeta moraju mnogo više da se usmeravaju u upravljanje novih vrednosti, dakle u ekonomski razvoj. Između ostalog, opozicija je kritikovala izdvajanje sredstava za medije. 25 miliona za medije. Niko nema ništa protiv što novac iz budžeta ide za medije. Niko ne treba da ostane bez posla koje je zaposlen na medijima, naravno. Ali ajte da malo, zahvaljujući tim sredstvima, imamo priliku da kažemo i mi nešto koji mislimo drugačije, a sve u cilju napretka ove lokalne zajednice. S obzirom da su mediji, čestitamo na tome, dobili malo više novca, odbornička grupa Najbolje za Pirot evo predlaže da organizujete odbornički klub gde bi odbornici različitih grupa mogli da iznesu
svoje argumente pre ili nakon svake sednice. Poslednja sednica lokalnog parlamenta u Pirotu u 2018. godini biće održana na Dan grada 28. decembra.